Ma što misliš, meni je lako, a? Pa ja sam živ čovjek, bre, od krvi i mesa. Ne prestani me muvaš. Došlo mi. Baš sad ti daš. Ma ove crvene zavese. Beži, odmakni se od mene. O, mi mrak. Koji ti je džavo skrati? Ma raznežio sam se. Beži. Što ni mrak? Imam i mankesu i pakanje. Mrak, najlepša sam. Kako je kesa? Što ti kažem? Što ti kažem? Što ti kažem? Što ti kažem?